Danas je dan zaljubljenih, ali dolaze nam dani turizma i zato je tu Tijana Maljković, gradska sekretarka za privredu. Dobro jutro. Dobro jutro. Ide nam sajam turizma. Jesmo li spremni? 37. međunarodni, spremni smo, bio je glavni pres u toku ove nedelje. Najavili smo preko 60 stranih izlagača, preko 120 nacionalnih turističkih organizacija iz cele Srbije i naravno dosta stranih i domaćih turističkih agencija. Sad, moram da vas pitam jedno pitanje kao da niste sekretarka, pre nego što ste postali sekretar. Zašto je ovaj sajam važan iz ugla svih nas? Ne možemo jeftinije da nađemo putovanja? Naravno, to su one first minute ponude, kako kažu. Ja inače potičem, da kažem, iz turizma i time sam se bavila, tako da za mene je ovaj period jako bitan. Mislim da je bitan za prestonicu i za celu Srbiju kako se promovišu hotelski kapaciteti u celoj zemlji i manifestacije, ono čime se Srbija, da kažem, ponosi, i Beograd. I naravno, tu su ponude za građane koji žele da kupe na više rata, povoljnije i sa popustima. Sad, šta to znači za beogradski turizam? Jer mi znamo da jedna od važnijih grana privrede za Beograd jeste turizam i nekako svake godine imamo taj dvocifreni rast, što malo koji grad u Evropi. Beležimo porast prihoda od turizma, takođe jedini grad u Evropi i u svetu koji beleži dvocifreni procenat porasta turizma 14%. Po tome smo zaista posebni i eto, Lonely Planet nas je stavio kao destinaciju na 7. mesto prvih 10 da budemo posjećeni 2015. godine. Mislim da je to jako bitno i za grad i za državu i upravo zbog toga Sekretarijat za privredu kao resorni u gradu Beogradu i pomaže i želi na sve moguće načine da učestvuje u organizaciji samog sajma. Ajde, onako brzo da kažem neke novine ako se slažete. S obzirom da je 21. februar Svetski dan turističkih vodiča, zajedno sa Udruženjem vodiča i turističkom organizacijom Beograda smo dogovorili razgledanja grada koje će biti besplatne i u subotu i u nedelju za posetioce sajma sa polascima direktno sa Beogradskog sajmišta i naravno sa polascima iz centra grada za građane i za posetioce grada Beograda. Sve informacije na sajtu Turističke organizacije Beograda i u infocentru, tako da biće različitih stvari, šetnji, autobusa i tramvaja i otvoren je Stari dvor ili ti gradska skupština za posetioce takođe. Sve prijeve, sajt Turističke organizacije Beograda. Koji je odličan. Jeste, jako interesantan. Imamo drugu novinu, to je da ćemo na štandu Beogradske turističke organizacije prezentovati nekoliko različitih festivala koje ove godine će da dominiraju, jer cilj nam je da kraju godine kažemo da je Beograd bio grad manifestacije i festivala. Imamo Rezonec festival, Live Organic festival, Fest će se prvi put promovisati u Beogradu, eto kako krajem februara počinje 43. festival. Zgodno se poklopilo. Upravo tako. I naravno imamo ono što je vrlo bitno, da počinjemo da ličimo na svetske metropole. U dogovoru sa GSP-om napravili smo jednu malu organizaciju Beogradskim sajmom da u zoni od 2 stajališta pre i posle Beogradskog sajma se najavljuje događaj Beogradskog sajma turizma, tako da i na srpskom i na engleskom, i mislim da je to nešto novo, onako građani su već počeli to da slušaju i kao, jao, šta je ovo? Zanimljivo, u vozilima javnog prevoza. Znači, biće, očitajte vašu kartu i dođete na sajam. Upravo tako, izađite, sledeća stanica Beogradski sajam, posetite sajam turizma. Ovo je početak i to ćemo da radimo, eto, postaće tradicije naredne godine i cijele ove godine. Nije da imamo viška vremena, ali moram još da vas pitam, vi ste sekretarka za privredu. To je baš onako... I poljoprivredu. Da, to je baš onako velika jedna oblast. Vidim, imate neke 4 tačke pred sobom ovde na jednom papiru. Šta se još novo dešava u sekretarijatu? Evo, mogu da brzo samo pomenem, s obzirom da je od avgusta i Sekretarijat za poljoprivredu se spojio sa privredom, moramo i o tome da brinemo. Ove godine smo počeli od januara, da kažem, savjetovanje za proširenje kapaciteta poljoprivrednih preduzetnika, tako da smo imali već nekoliko opština, to su Barajevo, Obrenovac, Mladenovac, imamo Zemun, sada sledeće nedelje 18. u opštini Zemun, to je sve zajedno sa Privrednom komorom Beograda i Udruženjem za prehrambenu i poljoprivrednu industriju. Mi smo takođe ove godine uvrstili subvencije za proširenje kapaciteta plastenika, organske proizvodnje i proizvodnje meda. Moramo da brinemo o našim poljoprivrednicima i da proširimo njihovu proizvodnju, dostupnost u svim delovima grada i da izmenimo strukturu naše ishrane. Lepo vas je slušati. Hvala. Govorite lepo i brzo. Brzo. Nemamo vremena. Što je za televiziju ponekad dobro. Hvala mnogo za ovu priču. Vidimo se još ovih dana. Takođe. Očekujemo vas na sajmu. Da, sajam turizma, veliki događaj za Beograd.